Stigli smo i do prve epizode u 2023. godini. Nadamo se da ste stvarno se lepo proveli tokom dočeka i svih ovih praznika koji su bili do sada. I zaista se nadam da će nam ova 2023. biti mnogo, mnogo bolja, posebno kada je u pitanju Partizan, i da ćemo imati mnogo više uspeha. Ja sam razmišljao ovako u prethodnoj kalendarskoj godini, recimo koji bi to događaj bio koji me je najviše obradovao što se tiče Partizana. I onako dosta je teško. Znači, u fudbalu pada mi na pamet Liga konferencije i taj susret sa Feyenoordom koji nije se tako završio, ali prosto bilo interesantno što smo dotle stigli. I košarka, ne mogu da kažem Bursa, jer to nije bio lep neki događaj. Finale ABA lige, stvarno smo igrali finale ABA lige posle dugo godina, ali opet nekako. Evo, ne znam, šta je po tebi bilo nešto najlepše što možda pamtiš u prethodnih godinu dana? Pa, kad je fudbal u pitanju, za mene je highlight bio dvoboj sa Spartom, onaj dvomeč sa Spartom, jer mi koji smo stariji i koji pamtimo, naravno, zbog godina i svega što smo gledali u prošlosti, nismo mogli pred mečeve protiv Sparte da budemo baš neki preveliki optimisti. I mi smo onda taj dvomeč protiv Sparte odigrali, mislim, tu pre svega kad vratimo malo točak istorije unazad i kako smo uopšte prolazili sa tim klubovima iz nekadašnjih zemalja istočnog bloka, i to jesmo mi sa Spartom ono 66. dobro prošli to, ali generalno sa tim klubovima sa istoka nismo imali baš puno uspeha. I onda kad pogledamo taj dvomeč sa Spartom, on je bio onako suvereno odrađen, i to u onoj celoj euforiji kada smo još uvijek imali i prednost u prvenstvu, i to tako da sam se, što se fudbala tiče, najlepše osjećao za vreme i tih duela protiv Sparte i nakon revanša kada smo izborili osminu finala. A što se košarke tiče, to je bio događaj van terena, a to je ta odluka Evrolige da Partizan dobije wild card i da se vrati posle, evo, koliko, 8 godina pauze u Evroligu. Crno-beli randevu, sve lepo kusu, sa tribina Orise, moj Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. Hvala vam puno na podršci tokom cele prošle godine koje ste nam dali za snimanje ovog podcasta. Ovako, za početak, eto, jedna mala molba. Zbog prosto naših nekih privatnih obaveza, mnogo je teško naći vremena da se posvetimo i društvenim mrežama. Tako da, ukoliko neko želi da se priključi našem timu, a poznaje editovanje videoklipova, neka nam se javi. Neka nam se javi u privatnoj poruci, pa ćemo da probamo napravimo neku saradnju što se tiče toga. Hvala veliko i našim Super Tanks donatorima, to su bili Milan, Savo i Damjan. Hvala puno momci na tome. I to je to. Kome se sviđa, obavezno like. Idemo na sportske teme. Čujo, šesta pobjeda u nizu u košarci. Čini se da se mašina upalila. Što se kaže, ajmo, prvo Evroliga, stvarno jako lepa pobjeda protiv Bajerna. Da, ovo su već uspesi u seriji. Pobjeda protiv Bajerna, ja sam nažalost bio u inostranstvu, nisam mogao da prisustvujem toj utakmici protiv Bajerna 29. u četvrtak kada se igralo. Međutim, posle sam na Tenane pogledao najprije posljednju četvrtinu, pa onda skoro i celu utakmicu. I moram da kažem da smo to baš onako odigrali lepo. Imali smo malih padova, to ono što se kaže, kada smo se malo u četvrtoj četvrtini tu zabagovali, kada jednom trenutku je bilo onako čak i neizvesno i došli su oni, mislim, i na posjed jedan. Međutim, ne možemo da gledamo tako izolovano, znači moramo posmatramo cijelu utakmicu i pohvalio bi posebno četiri igrača, to su Exum i Lesort standardno već, jel? I uz njih još i Ledej i Madar koji je bio pričao dobar u četvrtak, tako da smo stvarili jednu jako, jako važnu, bitnu pobedu. Ja moram da kažem da sam malo bojao te utakmice i mislim čak da sam u prošloj epizodi rekao da uopšte ne očekujem da će to biti lagan posao, jer zaista ova Evroliga ove sezone vrlo, vrlo izjednačena i mi ćemo svaku utakmicu imati ovako, ni za jednu utakmicu, ni za jednog rivala nećemo moći da kažemo da ćemo ga lako savladati. Tako da je to sad bila, koja već, treća pobeda u nizu u Evroligi. Evo, došli smo na bilans 7-9 i zaista možemo da gledamo sa puno više vedrine i optimizma na ono što dolazi. Moram samo da istaknem da sam
ponosan i preponosan zapravo na to kako je Andrea Trinchieri dočekan u areni. Znali smo da ćemo Luču da dočekamo i Ogija Jaramaza onako na način kako su oni to zaslužili, to uopšte nije bilo sporno, ali bilo malo ovako neizvesno kako će Andrea Trinchieri biti dočekan zbog toga što je relativno onako malo su bili neki mutni uslovi i mutni ti svi događaji koji su se desili tada kada je on odlazio, tako da bio sam ako malo skeptičan kako će to biti, međutim zaista su navijači prepoznali trenutak da mi treba da pozdravimo Andreju Trinchierija zbog njegovog trenerskog rada, znači ono čime se on čovjek bavi u svom životu, to je njegova primarna delatnost i on je odradio jedan ogroman i jako dobar, jako kvalitetan trenerski posao u Partizanu i zbog toga je apsolutno zaslužio onakav topao doček i mnogo mi je drago da je dočekan tako kako je dočekan naš debeli Italijan i naravno on je slatkorečiv, svi smo čuli šta je rekao posle utakmice, ali videlo se da je stvarno i ganut, to bilo onako što se kaže iskreno s njegove strane i eto, super je manir velikog kluba, manir velikih navijača, poznavalaca košarkaške igre koji ne zaboravljaju nikoga ko doprinese uspesima našeg kluba, tako da je svaka čas na dočeku svima koji su to upriličili Trinchieriju i idemo dalje. Kako ne, mada ja moram ti priznam da o tome se kao pisalo i komentarisalo, ali ja iskreno nisam imao neku dilemu da će takav biti doček, posebno imajući u vidu, što kažeš, tu jesu bili neki onako mutna situacija kada je on odlazio, ali pravo ti kažem, za mene je bila još mutnija situacija kada je Gile odlazio. Tako da, a s obzirom na to da Gile uvek bude izuzetno lepo dočekan u Partizanu, znaš, ipak Trinchieri je otišao u Bayern. Pa da kažeš, možda čak i da ga razumeš, otišao u Euroligaša, u tom momentu Partizan nije igrao, Gile bi otišao u budućnost, ono, da nam bude direktan rival. Tako da, stvarno, super, super je bio doček i ne znam, ja se nadam da jednog dana, ne znamo za koliko godina, može Andrea i da se vrati da bude ponovo trener Partizana. Što se tiče same utakmice, ne znam, moj neki utisak je to da bi konačno nekako delujemo sigurnije. Iako ne može to bez te drame na kraju, bez nekih uzaludnih grešaka i to, ali kao da se smanjuje taj broj, po znacima navoda, gluposti i da to deluje i u odbrani i u napadu, u selekciji šuta, onako kao da se dovodi polako u red. E sad. Ma pazi, mi postajemo definitivno drugačija ekipa nego pre mesec i po ili dva. Pazi, nemoj da zaboraviš, mi smo sad protiv Zadra juče u ponedeljak prvi put nastupili kompletni, sa kompletnim rosterom od početka sezone. Znači, ti, ok, imao si Anđušića i ovoga Uroša Trifunovića koji se nisu skidali, ali svi ostali igrači su bili tu. I to nam se nije desilo od početka sezone. Tako da, mi se kompletiramo. Znači, Aleksa, ovo je već koja četvrta, peta utakmica kako igra. Evo sad se i Balša vratio, tako da mi smo postavimo jedna druga ekipa, naš roster je sada pun i uloge nekih igrača su se bitno promenile i tek će da se promene. Znači ono što je već bitno promenjeno to je uloga Kevina Pantera. Znači on igra potpuno drugačije u odnosu na ono kako je igrao do pre meseci ili dva. Vjerovatno je tu bilo nekih razgovora između trenera i njega, ali došlo i do povratka Alekse koji je preuzeo na sebe, naravno, ono što mu je primaran posao, to je uloga playmakera. Tako da Kevin Panter, M ne drži toliko loptu, M se ne ispucava toliko koliko si pucavao ranije, M po pravilu završnice ne provodi na terenu. Tako da je njegova uloga je potpuno drugačija. Pritom, on, i tekako nama će biti koristan, jer on ima te poene, te ono što kaže kad uđe na ono sa polu distance i ono, to je ono, u 80% slučajeva je to siguran koš. Tako da će on i dalje imati te jako bitne momente, sigurno će gađati i ono i trojke i to sve, ali neće se sigurno ispucavati onako kako se ispucavao u oktobru ili novembru. Tako da, mi smo sada jedna ekipa koja je vrlo ozbiljna i evo sad malo možda iskačem, idem već sa Bajerna na Zadar, ali mnogo raduje to što sve više igrača dobija sve više minuta, što su te minuti sad raspoređeni, što možemo i da odmorimo zbog svega toga neke jako bitne igrače, tako da sam ja zaista veliki optimista i jako se mora reći da nam sad slede jako teške utakmice, ovi naredni 3-4 u Euroligi bit će izuzetno teške, tako da mislim da imamo razloga da budemo optimisti, ali da ne smemo da budemo u euforiji. Znači moramo da, ono što se kaže,
kad kažem mi, mislim na igrače. To što mi navijači budemo malo u fori, to nema nikakve veze, ali igrači da ostanu onako posvećeni, da ovaj, ostanu onako skoncentrisani. I ono što je jako dobro, i to sam i prošle epizodi rekao, a vidim posle i Željko je to isto ponovio kao da me čuo, jako je dobro što sad ovaj period provodimo u Beogradu, što nemamo putovanja. Tako da ćemo mi spojiti sad jedno 15-ak dana gdje ćemo biti u Beogradu, imat ćemo te možda neki dan, dva slobodno zbog ovih praznika i to je bio za Novu godinu, ja mislim, ne znam da smo 1. januara trenirali i možda i za Božić ćemo vjerovatno biti ovaj igrači oslobođeni, makar onog ovaj, treninga, što se kaže, ovaj, za Badnje veče i ovog prepodnevnog 7. januara. Tako da je to ovaj, jako dobro i bit će kvalitetniji sigurno trening, a sa ovim punim rosterom i kad su se vratili svi povređeni igrači, sigurno će se i zbog toga raditi kvalitetnije na treninzima. Tako da sam ja veliki optimista i nadam se da ćemo u četvrtak protiv Monaka imati i tu neku dozu sportske sreće koja će nam trebati protiv tako kvalitetnog rivala, jer ukoliko Monako pobedimo i dođemo na 8-9 posle prvog kruga, mislim da je to ovaj... nas ostavlja potpuno onako u trci, odnosno vraća nas u trku za play-off. Ajde, eto tu baš samo ono, minut da se zadržimo još na Euroligi. Znači, u četvrtak Monako. Da, Monako je ekipa iz vrha tabele, tako da ono šta reći. Očigledno, veoma ozbiljna ekipa. Eto, ja sam ih jedino gledao sticajem okolnosti kada su izgubili od Armanija. Tako da dobro, deluju ranjivo. Nije nemoguće. Pazi ti, ali to si onda gledao kakva je to nevjerovatna utakmica bila. Yes. Šta su oni uspjeli da izgube? Oni su imali, ne znam, 10 poena prednosti i uspjeli su da te izgube u četvrtoj četvrtini, da odigraju katastrofalno i da izgube utakmicu. Čak nisu je, ako ne grešim, uopšte nisu ni nešto neizvesno izgubili. Izgubili su nešto 10 razlike. Mislim da je preko 30 poena Milano napravio od onog najvećeg minusa do najvećeg plusa u finišu. Pa ovaj čovjek je 4 koraka sve pogodio. Neverovatno. Jako je dobro što im i ovaj Lloyd ne igra, što je dalje povređen. Ali bez njega su oni vrlo, vrlo kvalitetan tim, fizički potentan. Moramo reći imaju dobrog trenera, jedan od retkih, što se kaže, zvezdnih ljudi kojome nema šta da prigovorimo ni na ponašanju, ni na stručnost, ni na to. Znači, čovjek je apsolutno onaj kvalitetan trener, dobar stručnjak, dobro vodi tu ekipu, tako da stvarno se očekuje težak zadatak i bit će potrebno baš onako velika sinergija i terena i publike i to da se tako kvalitetan rival pobedi. Znači, posle toga, ako se ne varam, idemo Makabiju, jel' tako? U Izrael? Jeste. Pa dolazi Baskonija. Posle toga, šta ide posle Makabija? Sad mi je stao mozak. Dolazi nam Baskonija. Baskonija. E sad, pazite, u teoriji, grobari se nadaju sve 3 pobede. Potajno. Kao Makabi si već pobedio, da. Možda možeš nešto da uradiš. Koliko bi ti pobeda bio zadovoljan u te 3 utakmice? Ja bi ovog sekunda potpisao 2-1. Ovog sekunda bi potpisao da pobedimo 2, a da izgubimo 1. Jer stvarno su, a pazi, ovo su utakmice u kojima možemo i sve 3 da izgubimo i da niko ne kaže, pa to je kiks Partizana. Mislim, takvi su protivnici, takav je raspored. Ne možeš ti da kažeš da je kiks ako izgubiš u Tel Avivu ili ako izgubiš ovde, ovde na svom terenu, ali od ekipa kao što su Monako i Baskoni, to su ekipe iz vrha tabele. Pritom Baskoni igra ludačku košarku. Mi smo tamo izgubili onako kako smo izgubili, ali oni su posle toga krenuli da igraju, oni ovi zadnjih 5-6 kola, oni igraju ludo. Znači, oni su ubedljivo najbolja ekipa, trenutno najbolje forme od svih ekipa Euroligi. Tako da, ja bih ovog sekunda potpisao 2-1, a daj Bože da se to ostvari i to onda ne pričamo 3-0. Ali kažem, mnogo je teško, 3 jako, jako zahtevne utakmice, ali kažem, liga je takva da jednostavno možemo sve da očekujemo. Od 3-0 do 0-3. Znači, apsolutno sve. I zato je svaka pobeda, ova pobeda na Monaku bila bi ono što se kaže da se slavi 3 dana i 3 noći. Tako da, eto, to je neka moja prognoza i želja da u narednom periodu ostvarimo makar 2 od pobede u ova 3 kola, a vidjet ćemo da li je to realno i koliko je realno. ABA liga, Partizan ubedljiv protiv Zadara. Dobro, mislim da manje više svi su očekivali da će to biti pobeda. Hvala Bogu, bilo je bez problema. Konačno jedna utakmica gde se nije na kraju lomilo. Znači, bukvalno ne znam koliko prethodnih utakmica je bilo maltere na jednu loptu ili da kažemo jedna i pol lopta protiv FNP-a. Ne znam, mene ono što najviše raduje to, posebno to drugo poluvreme, posljednja četvrtina, ta petorka koja je igrala, Tristan koji je bio sjajan, da kažem,
jest malo rasistički, ali bila nam je dosta bela petorka, mnogo belja nego u Euroligi, ali znači to znači prosto ti igrači koji nisu dobili priliku su sad dobili priliku i mislim da su ovaj put iskoristili. Za razliku od FNP-a, da je ovaj put to bilo kako treba. Ma pazi, ova utakmica je pun pogodak sa svih mogućih aspekata. Znači, minuti su fenomenalno raspoređeni, imao si jednog ili dva igrača koji su imali preko 20 minuta, to, mislim da je Vukčević, da je Tristan imao preko 20 minuta i Papa Petru, svi ostali su imali 20 ili manje. Ubedljivo najkorisnijeg igrača do sada, Matija Salesora, uspeo si potpuno da odmoriš. Znači, on će biti apsolutno potpuno fit, spreman, odmoran za četvrtak. Imao si Balšu koji se vratio, koji je odigrao značajne, znači minute, jednostavno podsjetio na onog Balšu koga smo gledali ovaj, u nekim segmentima prošle sezone, tako da je to dobitak. Imao si Aleksu koji sve više se vraća i evo, ja mislim da će još za par nedelja on će već biti ovaj, onaj Aleksa u punoj snazi, u punom ritmu. Faktički dobitnik si sa svih strana, pritom najveći, znači u ovoj pobedi protiv Zadra, ovi domaći igrači kao što su Smajlagić, Tristan, Balša, ko je tu još bio, Aleksa, oni su izneli glavni teret utakmice i ovaj, moramo da kažemo, znači, pritom nisi skidao dva igrača, to su Anđušić i to je Uroš Trifunović koji ima veoma, veoma interesantnu ulogu i učinak u ih posljednjih par utakmica. Tako da, to da li su to domaći ili strani igrači, znači ja bih volio da podsjećamo na to koliko su recimo poena dali domaći igrači, samo zbog tih zlonamernih komentara i medija koji su to u nekim ranijim periodima naglašavali kada je nama falilo ovih domaćih igrača, kada su nam falili povređeni Balša, pa povređeni Aleksa Avramović, bilo još tu par igrača koji su kraće vreme odsustvovali. Inače, za mene su svi igrači Partizana potpuno isti, znači apsolutno ne pravim nikakvu razliku, a naravno da mi je drago da su ovi igrači na ić, što se kaže, ili Balša Koprivica koji nije na ić, da su oni, ovaj, da su oni ovaj, imali značajnu ulogu u ovoj pobedi nad Zadrom. Moram još nešto da se dotaknem Zadra, ne toliko Zadra kao ovaj, tima Zadra, nego kluba Zadra i uopšte te sredine tamo. Ne znam koliko su naše navijači uspeli da isprate. Tamo neki njihov portal ili to je objavio, bio valjda jubilej dvorane Jazine, čuvene dvorane Jazine koja je građena tamo 60. godina i ovaj... Saznali smo za jedan podatak koji je bio, pa i meni koji sam ovako imam dosta godina i pratim tu košarku intenzivno još iz vremena stare Jugoslavije, ali ja recimo isto to nisam znao, da je Jugoslovensko sportsko društvo Partizan bilo najveći pojedinačni donator kada se gradila ta dvorana u Jazinama. Tako da je to interesantno, ovaj, recimo i taj portal, odnosno taj ovaj, mislim da je Twitter kanal ovaj, Zadra ili grada Zadra, nije klub u pitanju, on se posebno svrnuo na taj događaj i izrazio je zahvalnost, on je taj koji je prezentovao to javnosti i onda sam, ovaj, eto, ostalo mi to onako u glavi, pa eto, čisto da naglasim ovaj, da interesantno i to što Zadrani to pominju i nekako u posljednje vreme duvaju neki pozitivni vetrovi iz te sredine tamo, jer se vrlo korektno ponašaju prema Partizanu, znači posljednje godine kad je Partizan dolazio tamo, bili su vrlo, vrlo korektni, u medijima se izražavaju jako pohvalno o Partizanu, postoji tu neko poštovanje ovaj, njih prema nama i nas prema njih, jer ipak su u pitanju giganti, znači Zadar je velika košarkaška sredina, tako da mi je to lično drago, posebno ako se zna da u nekim ranijim periodima tamo, u nekim periodima u Jugoslaviji još i posle toga kada je Partizan počeo da igra ovaj, Jadransku ligu, bilo je tako nekih nemilih scena i to, ovaj, tih nacionalističkih ispada tamo u Zadru i to, međutim, posljednje godine je to zamrlo i Partizan se sa velikim respektom i uvažavanjem tamo dočekuje. Mi naravno uzvraćamo to na isti način i ovde, tako da drago mi je da imamo takav odnos sa tom košarkaškom sredinom, jer Zadar, moraju to i naši navijači mlađi da znaju, Zadar je zaista jedan veliki košarkaški centar, imao je more velikih igrača, još od Krešić, Osića, Đerđe, Komazeca i tako dalje. Tako da to su bili veliki igrači i veliki je klub, svakako ovaj, jedan od najvećih u bivšoj Jugoslaviji. Tako da eto, to je ono što se tiče ovaj, Zadra, što sam ovako hteo da kažem, a što nije vezano direktno za utakmicu.
Ok. Mislim da je to što se tiče ABA lige, nema potrebe, stvarno ovo je neki put koji treba da sledimo i vidjet ćemo šta će biti u nastavku. E sad, što se tiče košarke, imam tu još dve neke kratke stvari. Sada je ovaj neki period kada su puno igrači i ljudi iz kluba davali te godišnje intervjue, tako da takav jedan je dao i Kevin Panter, pa sam ja izdvojio jednu njegovu ovakvu izjavu. Da kažem, pričalo se o derbiju u Euroligi i onoj njegovoj završnici. I njegov odgovor je bio otprilike ovakav. Kaže, svestan sam kritika, ali ne obazirem se na njih, jer znam da imam samopouzdanje da uzmem taj šut i uveren sam da ću pogoditi kada dođe trenutak. Ljudi će uvek pričati da li je trebalo da šutnem ili ne u tom momentu. To je njihovo pravo i treba da pričaju ili komentari ne utiču na moje samopouzdanje. Ne bojim se šuteva u bitnim situacijama, niti promašaja, i mislim da me to izdvaja od ostalih. Volim te momente i znam da ću ponovo želiti da imam loptu u rukama kada se lomi meč. E sad, što je interesantno je to da si ti, recimo, sada primetio da Kevin Panter nije bio tu u situacijama kada se lomi meč, ali on insistira i dalje na tome da ima jako veliko samopouzdanje i da ništa ne može da ga uzdrma. Da li on nekad ima, meni se čini da on nekad malo ima preveliko samopouzdanje, pravo da ti kažem. Šta misliš ti? Gledaj, ja bih malo razdvojio to šta on priča za medije u odnosu na ono šta je zapravo po sredi i šta on faktički i radi na terenu. Jer kažem ti, svi igrači, pogotovo takvi individualci jaki kao što je Kevin Panter, imaju jak ego, jel? I sad, verovatno je on sada, ono, što se kaže, hoće u tom medijskom javnom nastupu da ono, što se kaže, izađe pred novinare i pred javnost takim nekim jakim izjavama, ono, u fazonu mene ne može ništa da poremeti to. Međutim, ako pogledaš šta on radi na terenu, on se drugačije ponaša. Znači, ne zato što on ima manjeg samopouzdanja, nego očigledno radi više za ekipu nego što je radio ranije. Znači, apostrofiram njegov odbrambeni učinak. On igra mnogo angažovaniju odbranu nego što je igrao ranije. Mislim, pogledaj, ovaj ko nije gledao navijači naši, neka obrate malo pažnju na njegovo ponašanje u odbrani. Na njegov govor tela, na njegovu komunikaciju sa ostalim sa igračima. Ona je mnogo življa, mnogo više timskog rada vidim u njegovom nastupu na terenu nego pre dva meseca. Tako da, to je sigurno posljedica ne jednog, nego verovatno više i dužih razgovora sa Željkom. Tako da, po meni, on se ponaša sada mnogo bolje, mnogo kapitenskije, da tako kažem, ali naravno da ne treba da se odričemo njegovih najjačih oružja, znamo šta je to. Znači, onaj njegov ulaz i onaj šut sa polu distance i u krajnjoj liniji njegovi šuteri sa distance kad mu krene, znači to je nešto što će Partizanu sigurno koristiti, a i samom Kevinu Panteru. Samo ne treba u tome da preteruje i ne treba da radi nerezonske stvari. Onaj šut protiv Crvene zvezde, kada je uzeo loptu, ono nije bilo rezonski. Pa, ono, iako se ovo je bio bukvalno odgovor na to. Na taj šut, da li je trebao da ga uzme ili ne, samo što nije bilo u formi pitanja, pa ja nisam teo to da čitam. I onda, kad nekako pročitaš, kao da ga to nešto nije uzdrmalo. Baš, što je imao takav nerad. Ali ja ti kažem da on više tako neće šutirati. On je u tad proti zvezde šutao zato što je video da je sam. Ali nije obratio pažnju na vreme. Da je obratio pažnju na vreme, da je u trenutku ukapirao da mi možemo loptu da držimo do kraja. On ne bi šutno tu loptu i siguran sam da u buduće neće da je šutne tako, čak i ako bude sam. Evo, vidjet ćemo da će se nacrtati tako neka situacija, ja bih volio da se ne nacrta, ali ako se nacrta, ja sam ubeđen da će on u takvoj ili sličnoj situaciji neće se odlučiti za šut. Zato što to stvarno nije bilo rezonski. Čak i da je pogodio, to nije bilo, to ne bi bio šut za pobedu. Tako da apsolutno je pozitivno ovo kako se on ponaša od tada pa ovamo, znači poslednjih par utakmica, on igra mnogo angažovaniju odbranu, on igra mnogo više za tim i pritom daje poene, nije da ne daje, ali nema silovanja s onim šutem, njegovim sa distance, ono što je radio i u prošloj sezoni, a i na početku ove. Tako da, za mene je ovo sve pozitivno, mislim da je velika stvar to što on više neće toliko držati loptu. On će sada mnogo više igrati bez lopte, tražit će svoju poziciju, ono, tu je Aleksa sada, tu je Madar koji je sve bolji i bolji, tako da sad su uloge fino, znači, podeljeno onako kako je to prirodno. Znači, imamo organizatore igre, to su Aleksa Varamović i to je Jan Madar. A Kevin Panter zna se šta je, on je dvojka i to treba i da bude u Partizanu.
Ok, slažem se s tobom, nadam se da će to tako i biti. I još jedna druga stvar, opet se tiče Kevina Pantera, stvarno nemam pik na Kevina Pantera, ali ovaj prosto, ono, šta da kažem, on bi trebalo da je neki naš lider tima i onda prosto sve oko njega ovaj dodatno upada u oči. Ovaj segment ćemo zvati Donaldove teorije zavere. Ovaj, čuo, da li si ovaj čuo, da li si primetio kako Charlie ono najavljuje igrače? Kada počinje utakmica. Po dobro, jesam, to mi mislim Charlie ja znam tako, da cenila. Uvijek je bilo, da. Sad ja ne znam brojeve, ja se tome izvinjavam, ali uvijek je bilo. Kreće, kapitan Petar Božić, je li tako? Kapitan Novica Veličković, je li tako? Da. Sada, na početku sezone, krenulo je kapitan Kevin Panter. Sada ne ide. Prvi izlazi, čini mi se da je najmanji broj ima Tristan. I kada izlazi Kevin Panter, Charlie ne kaže kapiten. Što misliš zašto? Pa prvo, to mu je sigurno sugerisano. To Charlie sigurno ne radi sam. Iznenadio si me sada, nisam, pa, nisam baš to ovaj, zato sam ja. nisam to, to obratio pažnju. Sad, kad si rekao sada će i oni koji nisu, sad će svi obratiti pažnju. Ovaj, ali nije to... Nije to, ovaj, sigurno Charlie, ne radi Charlie to samo inicijativno. To mu je sigurno rečeno. Ja sam siguran da on to ne radi samo inicijativno. Znači, da. To je 100%, nego baš onako, čudno mi je. Pa ne znam, ali ovaj, mislim, baš si me sad zaintrigirao, ovaj, vidjet ću možda i da se raspitam, ovaj, ali sam prilično siguran da je to tako rečeno i da to ovaj, Charlie samo znači, prenosi. Evo, ja ću probati, imam ja par nekih snimaka što smo kačili na Instagram, pa ću probati da ja nađem. Ne, pa verujem te, pa nisi izmislio sigurno. Pa nisi sigurno izmislio, da. Da je tako bilo. Vidjet ćemo kako će biti u nastavku sezone, ali nekoliko mečeva nije govorio. Išlo je drugačije nego ranije. Da. Dobro, ali on je definitivno, on jeste kapiten, mislim, to njegova uloga kapitena sigurno je ovaj, postoji, imaju one zastavice i ono sve šta se predaje i to, tako da ovaj, on se vizualno tu i po tome i izdvaja da je kapiten. Znači, sigurno, ali ovaj, zašto to se ne kaže na razglasu i to, da što Charlie to ne izgovori, to stvarno ne znam, ali sam pričao sigurno to nije njegovo. Fudbal, fudbaleri su konačno na okupu, prolazili su one medicinske preglede, kreću pripreme, tako da eto, očekuje nas definitivno dešavanje po tom pitanju i dalje nema pojačanja. Ovako, ovaj, ono što vidimo, recimo, čuo da su date neke izjave, recimo, oko jednog pojačanja, nije se spominjalo više kao jedno potencijalno pojačanje, ali eto, vidjet ćemo šta će biti po tom pitanju. Šta ti Ma znaš nije tome? Jedno, dovešćemo više igrača. Znači, doći će više igrača. Vidim, neki mi je gledalac u komentaru rekao, kao to su, kad sam ja pošto sam pomenuo pojačanja dva igrača, dva, tri igrača, neko mi je napisao tamo, što ne kaže da je to tvoja želja, da to nije stav kluba. Znači, nije tačno, znači, doći će da, sigurno više igrača, očekuje bar dva, ako ne i tri. Ove, zato što sam ja i znao da ćemo imati ovako, ovaj, recimo Mali Terzić je pozadnje sada i mislim da je to pametan potez, zato što ovaj, imamo dominantnog, stvarno imamo dominantnog igrača na toj njegovoj poziciji na desnoj strani, ovaj, Diabatea koji je sigurno prva opcija i koji je jedan od naših najkvalitetnijih i najjačih aduta, tako da ovaj, je to dobra stvar za Terzu da odigra u polusezonu, da ima mnogo više minuta nego što bi imao u Partizanu, pored takvog igrača kao što je Diabate, tako da ovaj, verujem da će nam stići bar dva igrača, ako ne i tri, ovaj, sad tokom januara meseca. I naravno, bilo bi dobro da se to desi što pre, da dvojica ili trojica Novajlija makar deo priprema u Turskoj zakače. Znači, igrači će još, evo danas je koji 3. januar, kad ovo snimamo, još nekih 8-9 dana ćemo raditi u Beogradu. I 12. se selimo dole u Belek i bit ćemo punih 16 dana do 28. januara dole, ovaj, i sigurno ću imati bar 5 utakmica, možda i svih 6 u tih 16 dana koliko budemo dole. Ono što je poznato, to su poznati protivnici, prvi protivnik Univerziteta iz Krajove, petoplasirana ekipa rumunskog prvenstva, inače prošle godine su bili 3. i bili su i polufinalu kupa,
dakle ekipa iz vrha ovaj, rumunskog klubskog futbala, s njima ćemo igrati 15. januara i poznato je da ćemo 23. januara igrati dve utakmice, jednu protiv TSC-a pre podne, odnosno već ujutro po srpskom vremenu 9 sati, a drugu popodne ovaj, protiv Austrije iz Beča. To su te neke tri utakmice koje su fiksirane, znači kad su u pitanju i termini i rivali, a osim toga imat ćemo još dve ili tri provere, međutim ovaj, neću sad to da pominjem zato što to još nije sve fiksirano, negde jesu protivnici fiksirani, nije satnica, negde obrnuto, tako da ovaj, bit će to sigurno saopšteno narednih dana kad se budu ti ovaj, dogovori ovaj, stavili što se kaže na papir i sklopili ugovori sa tim protivnicima na pripremama, tako da imat ćemo 5-6 provera, kvalitetnih provera u Beleku i one bi zaista trebalo da budu i više nego dovoljne da ekipa kad se 28. Ovaj, vrati, da 4. februara ovaj, dobro i kvalitetno startuje u Kruševcu. E, čuo ovako, baš pošto dosta naših gledalaca prati i emisiju Željka Pantića, ovaj, on često spominje te pripreme, ovaj, i kako smatra da su to užasne pripreme, da ono ne koriste ničemu, da se igra protiv loših protivnika, da je tu samo rizik da se povrede igrači, da niko ne dobija ništa, da nemaju nikakav komercijalni smisao. Ja to iz tog aspekta razumem. E sad, ti možda znaš nešto drugačije kako to funkcioniše. I šta ti misliš o tim pripremama? Da li to, mislim, mi svake godine to su manje više slične stvari. Ništa se tu nije nešto menjalo. Da li misliš da bi možda trebalo da se promeni taj koncept tih priprema? Da li stvarno da se ide možda lupam od neke zemlje ovaj, gde ima više ljudi iz Srbije, gde mogu da se naprave neke zanimljive utakmice, da klub i zaradi na tome. Da li treba da igramo stalno protiv tih Krakovija, šta ja znam, i tako tih klubova, jel to ima smisla po tebi ili nema smisla? Pa gledaj, mislim, ajde ne preteramo, mislim da se previše značaja sad tome daje. Nije Partizan klub koji možda zaradi neke silne novce igrajući pripremne utakmice. Nismo mi ni Real Madrid, ni Bayern München, ni neko da sad odemo negde, ne znam ja šta, po Aziji, da idemo ili po Americi i da tamo igramo neke utakmice da ćemo zaraditi sila novac i to. Jednostavno, Partizan to ne može. S druge strane, izbor protivnika u Turskoj na pripremama je prilično dobar. Znači, aj sad, bile su ove godine korone, bile svega i svačega, ali Turska zaista, mislim, stotine klubova dolazi tamo na zimske pripreme. Tako da nisu baš svi blesavi, mislim, ove što dolaze tamo. Naravno, postoje i brojni klubovi koji dođu i idu, recimo, na pripreme u Španiju ili Portugal. I to su isto kvalitetne destinacije, međutim, mora da se zna da su i pripreme tamo mnogo skuplje. Znači, mnogo skuplje u odnosu na Tursku. Tako da Partizan nije neko ko sada pliva u novcu pa da sad mu je sve jedno da li će nešto da plati 50-60 hiljada evra ili će da plati 150 hiljada evra. Pričamo o pripremama, recimo dvonedeljnim pripremama. Tako da nisam uopšte protiv ovih priprema u Turskoj. U Turskoj mi se više dopada da boravimo tokom zime nego da boravimo recimo na Kipru kao što se to dešavalo par godina ili bili smo ranije još išli tamo u Emirate gde smo išli ovaj, još ranijih godina tamo i jednostavno mislim da je Turska idealna za zimu. E sad, mnogi će sad pomisliti pa evo sad imamo i ovde, kako se zove, ovaj, nisu oštre zime i šta ja znam, međutim ovo je stvarno specifično, ovo je stvarno nije normalno, ove temperature koje imamo ovih dana, znači u principu u ovo doba godine su i minusi u Srbiji, nešto što je sasvim normalno i očekivano, a ovo što se sad dešava sa ovim temperaturama po 15-20 stepeni, to nije normalno. Tako da i to razlog bio zašto se ide u Tursku da bi moglo kvalitetno da se radi, jel drugačije je raditi na 10-15 stepeni i mnogo toga je moguće što nije moguće na minusu, jel? Tako da, ovaj, nije, apsolutno nisam protiv ovih priprema u Turskoj, tamo su kvalitetni uslovi, kvalitetni tereni, protivnici, bože moj, mislim, u krajnjoj liniji nama trebaju neki protivnici koji će, pod navodnicima, da glume superligaše, odnosno da glume šerifi iz Tiraspolja s kojim igramo ovaj, 16. februara na prvu utakmicu baraža, tako da s tog aspekta gledano mi imamo vrlo fin i dobar izbor ovih rivala na tim pripremnim utakmicama. Tako da ovaj apsolutno sam pozitivno nastrojen prema pripremama u Turskoj u ovo doba godine, znači u januaru i znači pričamo u mesecu januaru. Tako da je to. E sad, ovaj to da mi sad baštamo nekoj velikoj zaradi i igranju nekih utakmica gde to mislim da Partizan nije kalibar kluba koji to sebi može da priušti.
ali ovaj, nismo mi ni Real, ni Bayern, ni Manchester United, tako da, eto, ja bi tu ovako malo napravio tu razliku i to je to. Ok. Dakle, kao što sam rekao, i kada je košarka bilo u pitanju, ovo je sad neko vreme tih godišnjih intervjua, tako da i predsjednik Partizana, Milorad Vučević, je davao neke intervjue, neke izjave, tako da, eto, ovaj, ajde, ima ovako jednu da izdvojimo, baš interesantno za čuju, kaže ovako. Želja je da uvijek igramo ofanzivan dopadljiv fudbal, što je uvijek krasilo Partizan. Da završimo u Ligi šampiona sljedećeg leta, kako stoje stvari, realnije je kroz kvalifikacije. I kada smo bili na plus 5 u odnosu na najvećeg rivala prošle sezone, nisam bio uveren da ćemo da budemo prvaci. Mislim da je objašnjavanje nepotrebno. Čujo, meni deluje da si ti bio uvereniji od predsjednika Partizana i da ćemo mi biti prvaci prošle godine iz ove izjave. Kako tebi to deluje? Pa jesam, očigledno jesam. Ja sam stvarno ovaj neko ko je sve vreme verovao da možemo do titule. I apsolutno sam protivnik bilo kakvih priča koje osporavaju ovaj, recimo Aleksandra Stanojevića i njegovu privrženost klubu i njegovu ambiciju da se bude šampion prošle godine. Znači, mislim da je naš problem bio u tome što je on bio usamljen. Što je on bio takav glasan, impulsivan, strastven, što nije imao dovoljno podršku od drugih ljudi i struktura u klubu. Kad kažem podršku, mislim na javnu podršku. On jeste nju imao interno, ja to znam, ali javno mislim da su trebali mnogo, mnogo bolje i kvalitetnije da ga podrže. Jer mislim da bi to ovaj, svima koristilo, i klubu, i pojedincima, i mislim da smo to ovaj, propustili da reagujemo kako treba i da je Sale Stanović ostavljen sam na vetrometini i to je ono što se meni ne sviđa. Ovaj, a ja sam bio ubeđen i dalje sam ubeđen da nismo sapleteni onako onim sudijskim, onim lopovlucima, rekao bih, protiv Napretka i Čukaričkog da bismo mi završili na prvom mestu. Znači, mi jesmo imali tada onaj derbi loše odigran protiv Zvezde, odmah direktno nakon onog revanša protiv Sparte. Ovaj, ali tu se poklopilo, mislim sad malo skačem s teme na temu, ali to se poklopilo, znači ja sam toliko besan onog bugarskog sudiju koji nam je sudio revanš protiv Sparte. I nemojte zaboraviti, znači mi smo imali faktički zatvoren dvomeč. Prošli smo već dalje, imali smo 2-0, 1-0 iz Braga i 2-0 na poluvremenu iz Beograda, znači ukupno 3-0 i on nama isključi onako igrač. Isključi nam Ricarda za neko simuliranje koje uopšte nije bilo nikako simuliranje, čovjek se jednostavno iskliznuo i pao. I mi smo onda celo drugo poluvreme igrali sa igračem manje protiv Sparte, koje navaljivali sve snage da proba da unese neizvesnost u ovaj dvomeč. I istrošili smo se i onda smo 3 dana kasnije igrali derbi. Tako da ovaj, tu je propuštena prilika da se ovaj, ne izgubi taj derbi, da se odigra makar nerešeno, da se ostane na plus 5 i eto, mislim, da smo to uspeli, ja sam siguran da bi bili prvaci. A i kad smo izgubili tu utakmicu, znači, bilo je potrebno da se 2 puta žestoko pokrade ovaj, protiv Napretka i protiv Čukaričkog i onda ovaj, smo izgubili titulu. A to što predsjednik kluba tako izjavljuje, ne znam, mislim, to morate njega, ja ne mogu da tumačim njegove izjave, ali ja lično sam stvarno verovao ovaj, da ćemo biti prvaci i verovao sam to čak i kada smo ostali na minus 2 i kada nam je sledio ovaj, onaj derbi u play-offu i mislim, ako se setimo i tih derbija tamo koje smo igrali u Komšiluku, i u onom prvom derbiju mi smo imali prvi zicer na utakmici, imali smo nam veliku šansu, ono Meniga, kada je šutno špicem i kada je pogodio ovaj, Borjana u potkolenicu, jer on nije bio potpuno nemoćan, ovaj, šutirao sa 5-6 metara iskosno, to je bio prvi zicer na utakmici, a imali smo i najveću šansu na utakmici u ovom trećem derbiju kada je Terzić imao onu veliku šansu kada je promašio prazan gol. Tako da, eto, sve se skupilo tada, ovaj, i nesreća i nismo se ni snašli. Znaš kako ću, sve se to skupilo, sve se u pravu, ali ako se unutar kluba ne veruje, znači ti da bi nešto ostvario, prvo moraš da veruješ u to da bi se to ostvarilo. Slažem se. Ne znam, to je baš dosta. Da ti kažem, ja sam kritičan na klub u tom smislu što smatram da je Aleksandar Stanović morao da ima mnogo jaču podršku, javnu podršku. Znači, interno je jeste imao i on je, ovaj, zaista nikoga nije tu, svi su bili uz njega i stajali su mu na raspolaganju, znači, za sve, to znam,
ali znam i da je nedostajalo te javne podrške i, a zašto je to nedostajalo, to more da kažu oni koji je nisu tada javno pružili. A ja smatram da je trebalo da je pruže, da bi Aleksandru Stanoviću to značilo i da bi mu bilo lakše da je u tim, tokom tog proleća, nije samo on izlazio i govorio neke stvari koje su bile protiv kluba i gdje je branio interes kluba, nego da je to trebalo još neko osim njega da radi. Evo, ako davno nismo ništa govorili oko ovoga u sportskom društvu, mislim, ni sada nema nešto mnogo da se priča o tome, na svu sreću. Ali eto, u okviru nekog njegovog intervjua koji je dao, Miloš Vazura je rekao, kaže ovako, njihovo je pravo da kritikuju i hvale, mi iz fudbalskog kluba imamo isti stav i on će ostati isti, a oni neka rade što žele. Oni opominju, ali mi u petak imamo skupštinu, zatim koktel, dakle mi funkcionišemo normalno. Slučaj na sudu će biti gotov krajem januara i kakva god bude odluka, mi ćemo je poštovati. Eto, meni čuo je ova posljednja rečenica, ne znam, daje mi neku nadu da neće biti daljih sukoba. Eto, šta ako je krajem januara, da kažem, to nam je veoma blizu, tako da bi ta situacija trebalo da se reši, ako je ovo tačno. I da, ne znam, konačno probamo nekako da funkcionišemo kao klub. Meni se čini da je malo smanjena ta tenzija. Ja ne znam, jel si ti... Ma jeste smanjena, da ti kažem, a najbitnije od svega da, ako pričamo sad recimo o fudbalskom klubu, da fudbalski klub ne ispašta, da može normalno da radi, odigrao svoje utakmice i da tu niko neće da mu se ispreči i to. A to smo i pričali ranije, da uopšte ne očekujemo da će bilo ko da pokuša da se ispreči. Tako da ja verujem da se apsolutno naši sportisti, u slučaju fudbaleri će, fudbalski klub, da će normalno funkcionisati što se tiče igranje utakmice, pa nekad i treninga, jer ne treba zaboraviti, Partizan nekad i trenira na glavnom stadionu, istina retko, ali dešava se to, posebno pred evropske utakmice i to. Tako da očekujem da jednostavno sportisti normalno funkcionišu, a to šta će oni tamo da rešavaju gore u rukovođenju, znači i sportskim društvom i svim klubovima, pojedinačno to neka rešavaju, to nije naše, niti mi možemo na to da utičemo. U krajnjoj liniji navijačima su uvek najbitniji igrači i treneri, znači oni koji prave rezultate na terenu, tako da to je sve što ja mogu da kažem na tu temu. Ne očekujem nikakve probleme za naše sportiste, tako da eto, samo bih to ponovio. Da, bilo je neke brige oko toga, ali čini mi se da ipak to je koliko toliko sada ok. Eto, ajmo ovako ovaj neki period praznični, gde želimo želje, jel tako? Tako da ću 2023. da kažemo krajem ove godine, gde bi ti voleo da vidiš Partizan? Šta bi voleo da se to desi tokom ove godine, da kažeš da si onako zadovoljan i da... Pa evo ovako, kad je fudbalski klub u pitanju, bio bih zadovoljan da igramo makar osminu finala Lige konferencije, znači makar da ponovimo uspeh od prošle sezone, s tim da budemo u toj osmini finala, da nemamo peh sa žrebom, pa da u osmini finala i budemo i konkurentni za prolazak u četvrtfinale, što bi bio onda i jedan dodatni veliki uspeh. S time bi bio zadovoljan. U ligi bi bio zadovoljan, mislim ja naravno, mislim, svi bi mi želi da budemo i prvaci, ali ja bi bio zadovoljan u ovoj situaciji, s obzirom u ovoj situaciji u kojoj smo sada, da, znači, suvereno osvojimo drugo mesto, da tu se odlepimo, što se kaže, da smanjimo bodovni zaostatak za Zvezdom i da u ta dva derbija koja igramo kod njih, makar jednu pobedu ostvarimo i makar jednom remiziramo. Znači, to je neki minimum koji ja očekujem pa za nam. Znači, da idemo da pobedimo oba derbija, a bio bi zadovoljan da jedan dobijemo i jedan da remiziramo. I onda bi bio zadovoljan kada je u pitanju Evropa od leta, da nama je Liga Evrope sigurna, znači to ne bi, ako osvojimo drugo mesto, znači mi Ligu Evrope sigurno igramo, to je minimum, grupnu fazu Lige Evrope, ali bi bio prezadovoljan ukoliko bi uspeli ono treće kolo da prođemo i da igramo play-off za Ligu šampiona, mislim da bi to bilo sasvim zadovoljavajuće, pa makar onda ne uspeli da se plasiramo u Ligu šampiona, nego i da igramo Ligu Evrope. Što se košarkaškog kluba tiče, mislim da je prvi glavni cilj da se osvoji ABA liga. Mislim da imamo kvalitet za to. Ovakav kompletan Partizan apsolutno ima kvalitet da osvoji ABA ligu i to je primaran cilj ove sezone.
Naravno, ukoliko se plasiramo u top 8 u Euroligi, to bi bio jedan fantastičan uspjeh, ali to je za mene drugorazredna stvar u ovom trenutku. Znači, za mene je glavni cilj da osvojimo ABA ligu, pa makar i ne ušli, znači, u top 8 Euroligi. Uvijek bi prebirao osvajanje ABA lige i ne ulazak u top 8, nego obrnuto. Što se tiče ove sezone, sad naravno što se tiče sljedeće sezone za košarku, samom tim što bi osvojili ABA ligu, imali bi obezbeđeno igranje Eurolige i od jeseni. A s obzirom ko nam je trener i s obzirom da očekujem da Željko Obradović ostane u Partizanu do kraja svoje trenerske karijere, ja mislim da on ne treba uopšte više se pomera iz Partizana, ja sam ubeđen da Partizan, iako ne osvoji ABA ligu, da će igrati Euroligu sljedeće sezone, ali to ne sme da nas skrene sa puta da glavni i najveći i najvažniji cilj ove sezone za košarkaški klub Partizan jeste da osvoji ABA ligu. Posle punih koliko? 8 godina, 9 godina će biti, 9 godina pauze da osvojimo ABA ligu. To je ono što je prvi za mene i najveći cilj za naš košarkaški klub. Nemo šta, što se tiče rezultata, složio bih se apsolutno s tobom. Eto, jedino što bih mogao da dodam, a to je da bih ja voleo da sledeći rođendan sportskog društva, Jugoslovenskog sportskog društva, se slavi na jednom mestu, a ne na dva mesta paralelno. Da se malo publika probudi, da se malo situacija oko navijača reši, da pokušamo malo da budemo jedinstveniji i da, ne znam, da ponovo bude neke onako dobre paklene atmosfere i na fudbalu. Na košarci je ona dobra, ali ovo meni lično baš nedostaje. Da. Znači, stvarno bih ja apelovao, ima sad vremena još, koliko ima još mjesec dana do početka prvenstva, pritom i gostujem u prvoj utakmici u Kruševcu, znači do premijere na Jena ima i više od mjesec dana. Stvarno bi trebalo i naši fudbaleri da dožive makar sličnu podršku kao što doživljavaju košarkaši. Mislim da publika, navijači Partizana nisu baš skroz fair prema fudbalerima Partizana, znači suviše se tu misli na upravu jednu, drugu i zbog toga mnogi govore kako ne dolaze na fudbal, a dolaze na košarku i tako. Mislim da treba pre svega da se gledaju sportisti, igrači Partizana i da ne sme da bude razlike, znači naravno pričamo o ljudima koji vole fudbal. Znači, onima koji ne vole fudbal, ne gledaju ga uopšte, znači od njih ne očekujem da dolaze na stadion. Ali ljudi koji vole i košarku i fudbal, navijači Partizana, stvarno ne bi trebali da prave razliku i kao što bodre košarkaši, kao što ispunjavaju arenu ovako impozantnim brojevima, ciframa, Partizana je bilo 6.500 ljudi, to je pun pionir. Tako da je to stvarno super, sa svaku pohvalu, ali bi stvarno i naši fudbaleri trebali da imaju podršku. Ja ću samo podsjetiti, vratit ću se na onu priču od prošle sezone kad sam pričao. Znači, ono što je, zbog čega su mi ostali bez titule, to je možda i, ne možda, nego siguran sam, jedan od razloga i slaba posjeta na JNA. Jer da smo mi tokom proleća 2022. godine imali 10-15 hiljada ljudi na našim utakmicama, da je tu bio pritisak sa tribina, znači, teže bi se neke stvari donosile protiv nas, sudijske odluke i to, nego na praznom JNA, ono protiv Napretka i na Banovom brdu tamo protiv Čukaričkog. Tako da imaju i navijači svoju krivicu za to što prošle godine titula nije uzeta, jer nisu podržali tim, nisu podržali ekipu onako kako je trebalo i kako je moralo da ta ekipa bude podržana. Tako da, eto, to je moj samo apel da od februara, znači, i fudbaleri Partizana imaju takvu podršku na svojim utakmicama kao što je uživaju košarkaši Partizana. Nema dileme, potpuno se slažem tu s tobom, trebalo je da bude podrška veća, međutim, ne mogu da svalim krivicu samo na njih, jer evo, čuo si izjavu i takav je bio utisak. Bio je utisak da se nigde ne veruje. Bio je utisak da jedino, po znacima navoda, ludi stanuje veruje. I onda, kada niko ne veruje, ne može očekivati pun stadion. Da su slate neke drugačije poruke, da se izlazi oštrije, ja mislim da bi podrška bila veća. Tako da, eto, nadam se da će tako biti u nastavku. Eto, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam puno na gledanju. Obavezno lajkujte video, podelite ga, subscribe-ite se na kanal, jurimo tih 1500 subscribera, još malo nam fali. I vidimo se u sledećoj epizodi. Da, vidimo se u sledećoj epizodi, sledeće nedelje. Komentarisat ćemo Monako i Cibonu, koja je u nedelju 8. januara, tako da ćemo imati
i tada o čemu da pričamo. Puno pozdrav svim navijačima Partizana. O Partizane, o Partizane, bio dan ili noć, sunca sjaj ili sneg, sa tobom sam uvek tu, moj Partizane. Bio dan ili noć, sunca sjaj ili sneg, sa tobom sam uvek tu.